Pomože Bog. Danas, posle trećeg perioda, započinjemo novi ciklus predavanja. Molim se malo tišine samo. Sa nama je eminentni i uvaženi stručnjak i gospodin profesor Mile Vrda. Tema je moralni sunovrat Evrope. Molim da budete pažljivi za vreme predavanja, da ostanete u svojim mestima i da posle predavanja postavljate pitanje isključivo na temu koju. Da li se čujemo? Da. Čujemo se, je li tako? Dobro, onda pomaže Bog, dobri ljudi. Ovo je Sokole. Moram da počnem sa zahvalnošću starešinstvu manastira koje me je pozvalo. Čast mi je da ovdje pred vama održim jedno izlaganje koje će, nadam se, biti dovoljno podsticajno za zajedničko razmišljanje. Kad kažem podsticajno, ne mislim pritom da bežimo od problema, ne bi li nam bilo komfornije barem 10 minuta u životu, nego da se suočimo sa dubinom istih. Zato ću početi sa nekoliko činjenica koje liče na anegdote, a to nisu. Prva se tiče naših junaka i antijunaka. Kada su se Milo i Momir razišli i kad Momir je ostavio svedočanstvo da su mu Amerikanci nudili da on prvi bude Milo. A on je rekao, a kako ću u tom slučaju izaći pred džeda? Za Momira... A ne znam oni šta je džed. To nije važno. Čuli su. Za Momira džed je živ. Džed ga čeka na nebu, da mu položi račune. Da li je Milo mogao tu rečenicu da izgovori? Nije mogao i između ostalog je zato tamo gde je. Zašto Milo nije mogao? Zato što je kao i svi mi, mada je on mnogo mlađi od mene, vaspitavan ateistički, materialistički, socijalistički, komunistički. Učili su nas da Boga nema, da će nauka objasniti sve, da postoji samo materija i da je čovjek samo materija, pa kada umre, imamo proces raspadanja materije i nema ničega više. Za ljude koji su to prihvatili, do koske, tako reći, Momirova rečenica zvuči smešno. Šta pričaš, čoče? Ti nisi upućen u nauku. Ne znaš najveća dostignuća. I nije ni čudo što, evo već 200 godina, ljudi koji odstupaju od tog novouspostavljenog kodeksa materialističkog, slove za tradicionalce, neobrazovane, primitivce, konzervativce, nazadne tipove. Međutim, ovih 200 godina nagomilili su nam takva iskustva da ko pošteno baci pogled u istoriju, mora da kaže, čekajte da pogledamo malo i ono što je decenijama zanemarivano. Pošto svaki fenomen ima svoje dve strane. Pogledamo malo drugu stranu koja je bila van ozbiljne pažnje do sada. Ne mislim do sada, do ovog trenutka, nego recimo do našeg vremena. Naročito posle pada Berlinskog zida.
Druga činjenica, anegdota, kada je Evropska unija trebalo da donese svoj ustav, nije moglo da se usaglasi šta je zajedničko tim raznovrsnim kulturama od Portugalije do Vladivostoka, odnosno od Lisabona do Vladivostoka i od Skandinavije do Grčke. Šta je zajedničko Evropljanima? Naravno, pametni ljudi su odmah rekli, pa to je hrišćanstvo, jedino zajednička stvar koju imamo svi, koju delimo svi zajedno hrišćanstvo, bez obzira na podele, katolicizam, protestantizam, pravoslavlje, što se Evrope tiče, ali to nisu stavili u Evropski ustav. I sad imate jednu zajednicu, dobro, to sa ustavom je propala stvar, u stvari, davno to bilo. Imate jednu zajednicu koja nema zajedničku, možemo, ajde da u širem smislu kažemo, kulturno-istorijsku osnovu. Pa kako onda da se identifikujemo ako su ljudi jedne zajednice, nacionalne, pre svega zahvaljujući kulturi i veri, spremni da se oslovljavaju sa brate, kako jedan Rus Portugalcu da kaže brate, na osnovu čega? Ili mi? Kako da kažemo braćo? I oni nama. Znači, Evropa se odrekla hrišćanstva, ali to je bilo samo manifestno, znači, to je bilo kao onaj vrh ledenog brega. 1/7 je iznad površine vode, 6/7 je ispod. To je bilo uopšte moguće zato što se Evropa u onih 6/7 odrekla hrišćanstva u posljednjih 500 godina, odnosno odricala se, a preciznije rečeno govorimo o zapadnoj Evropi. Zapad, za koji se kaže da ima prednost u odnosu na istok zato što je tehnološki razvijeniji i u ostalom tamo je i uspostavljena ta mitologija materijalizma, ateizma i ostalog što sam nabrajao, je s jedne strane gledano religiju sveo na puku površinu. Crkve su više kulturno-istorijski spomenici na zapadu nego verski objekti, što smo videli između ostalog i po paljevini Notre Dama, kada je izašlo videlo da je važnije koliko novca donosi od turističkih poseta, nego koliko iskrenih vernika u nju uđe. I na kraju krajeva iz socijalističkih zemalja, kogod je bio u Parizu, išao je u Notre Dame, iako je učen da ne veruje u Boga. Jer ateisti ulaze u te objekte da se dive arhitekturi, umetnosti i ostalom, ne pitajući se kako je to uopšte bilo moguće. Ljudi, kako je bilo moguće da se izgradi jedna takva katedrala ili mnoge druge u Evropi u vreme kada zidari imaju samo čekić, dleto i čekrk. I penje se na visinu skoro 100 metara, da bi, isklesano na zemlji, stavili element koji izgleda kao čipka, a u stvari je isklesan u kamenu. Ko to danas može da uradi sa svim ovim uređajima koje posjedujemo, verovatno može, ali kako se to kaže, to se ne računa. Neuporedivo je da sada ja radim dletom, a vi radite najnovijim uređajima i pokažete mi kako možete da uradite isto. Ne, nego i vama ćemo dati dleto u ruke, pa ajde da se onda ogledamo. Katedrala kao takva koja štrči uvis svedoči o ljudskom podvigu koji je uopšte bio moguć samo zahvaljujući veri. Vreme katedrala je veličanstveno doba i zapadne Evrope, bez obzira na političke užase koji su se oko tih katedrala odvijali dok su građene. Užase, dakle, na zemlji. Velika kuga u 14. veku, od koje je i car Dušan sa caricom Jelenom pobegao na Hilandar, je napravila preokret u Evropi. Toga u istorijskim čitankama nema.
uvek se govori, jel tako, o ratovima, o političarima, kraljevima, koji su menjali politiku. Međutim, najveći potres koji je promenio kulturni kod cele Evrope je ta velika kuga polovinom 14. veka. Zamislite da kada završimo ovu sesiju, da nas na izlazu dočeka vest da je u Evropi za, evo sad ovaj grip koji hara iz Kine, u stvari za nedelju dana umrlo 150 miliona ljudi u Evropi. Kako bi mi reagovali? Kad i ovako imamo paniku, zato što je došla grupa turista, Kineza koje su pregledali, kažu sve je u redu i očekuje se upad virusa svaki dan u Srbiji. Kako bismo reagovali na vest da je 150 miliona ljudi pomrlo? To je otprilike odnos u odnosu na ona vremena. I zato je car Dušan došao na Hilandar i zato stoji onaj znak na Hilandaru, te je zastao i digao ruku i jako rekao: dovde, gospode, da ne pusti kugu dalje prema manastiru. A na prigovor kako može žena da dođe na Hilandar, on je za svoju caricu rekao: pa ona nije žena, ona je carica. Dakle, Evropa se odrekla hrišćanstva, odricala ga se. Kako ga se odricala? Odricala ga se s jedne strane u verskim ratovima, kada su jedni drugima u zapadnoj Evropi od reformacije sledećih stotine godina katolici i protestanti dokazivali da iz topova izlazi milosrđe u vidu topovskih đuladi. Oni su pucali jedni na druge, ubijali se i plakali. Ali za ideju čovjek je spreman na sve. Naravno, tu se rimokatolička crkva proslavila veličanstveno spaljivanjem i ostalim zločinima, zbog kojih se pre 10 godine izvinula protestantima Evrope, kao što se izvinjavala svima nad kojima je počinila zločin, jedino smo preostali mi. Samo da znate, nama se nikada izvinuti neće dok se projekat ne završi i zato se nisu izvinuli pravoslavnima do sad. Projekat nije dovršen. Koji je to projekt? Pa unijačenja. Kada papa izađe iz aviona i poljubi zemlju, to nije pozdrav zemlji domaćinu. To je obeležavanje svoje teritorije. A ja sam čitao u našim novinama, dobro, pošto su naši novinari obrazovani kardinalno, kako je to pozdrav domaćinu. Vraga pozdrav. Znate, to što mi nismo nikakvog dodira imali sa verom i religijama uopšte tokom školovanja, ostavilo je zastrašujuće nedostatke. Jer neke stvari u široj kulturi ne mogu da se razumeju bez centralne verske knjige, date kulture. Da li je to u islamu Kuran časni ili u hrišćanstvu Biblija, svejedno je. Ali komunistima nije to stalo bilo toliko, oni su nama trpali Marksa u ruke i mislili da Marks može sve da zameni. Njima je bar menjao, jel? No da se vratimo na temu. S druge strane, imamo neverovatan fenomen da je Evropa nemoćna pred najezdom ovih takozvanih imigranata. Ne samo da je nemoćna, nego to, kao što vidimo, evropske vlade podržavaju. Opravdanja idu od priča o nedostatku radne snage do ne znam kojih priča. I pored 70-godišnjeg iskustva, na primjer u Nemačkoj sa gastarbajterima, vi imate i danas pametnjakoviće, to su ti socijaldemokrati i levičari, koji su kardinalno neodgovorni, koji pričaju o integraciji tog sveta u evropski svet. Pritom imaju 6 miliona Turaka u Nemačkoj, gde su odavno konstatovali da je samo prva generacija tih Turaka htela da bude Nemačka, odnosno da budu Nemci. A da njihova deca i unuci se vraćaju Turskoj. On živi u Nemačkoj, on hoće da bude Turčin.
Tako da imamo obrnut proces od očekivanog. Uprkos tome. Pa ja sam se svađao sa mnogim levičarima preko e-maila oko toga. Oni će biti integrisani. Gde će biti integrisani? Prvo, Evropa je u stanju poluvakuma. Jer mesto vere je upražnjeno. Drugo, ovi dolaze u punoj snazi. Ne zaboravimo da Islam dolazi nekih 500 godina posle Hrista. Slobodno možete da računate da što se tiče snage vere u životu čoveka, u muslimanskim zemljama otprilike isto kao pre 500 godina u Evropi. Kada čovjek nije mogao jabuku da pojede bez verskog rituala za stolom. A danas o tome skoro ne zna ništa, niti ga interesuje. Ovaj poluvakum s jedne strane i snaga s druge strane može da objašnjava, a zašto? Otkud toliki svet? Pa ste, fenomena povratka crkvi i veri nema nigde. To su irreverzibilni procesi, nepovratni. Ali šta imamo? Da bivši hrišćani i evropljani postaju muslimane. A zašto postaju? I možemo reći, religiju su dotukli, ali potrebu za njom nisu. I ako ne mogu hrišćanski da je zadovolji, znači on otići u islam ili u budizam. Pa ste, mi smo u vreme socijalizma na vrhuncu Titove vladavine 70. godina. Znate gde su odlazili mladi ljudi koji upišu studije pa propadnu i odlaze? Odlazili su u Indiju. Nekoliko mojih drugara je nestalo u Indiji, nikad ih nisu našli. I prelazili u indijsku veru, tamo njihovu, i kada dođu, neki su se vratili, on se vratio u onoj odeći indijskoj i vidiš da on već živi po tim običajima i da je integrisan tamo. Dakle, nije, da kažemo, nije poslušao komunističku pedagogiju pa da digne ruke od vere. Jer potreba za verom, potreba za religijom ne može da se uništi, ona može samo da se pojača. Naročito ako vam zabrani, kao što će žeđ da jača ukoliko vam ne dam čašu vode. Dakle, Evropa živi u naivnosti i tu se ogleda njena površnost, možemo reći i neznanje, koje izgleda više montirano nego što je spontano, da ono što u stvari donosi opasnost, vidi kao ključ izbavljenja. Nema radne snage u Nemačkoj, pa evo, Arapi će popuniti radno mesto. I ne razmišljaju o sledećem fenomenu. Nemac ne može da traži od Nemice da mu rodi 3-4 dece. A Arapin koji se oženi Nemicom, ni ne pita, napravi je i 7. I ona se ne buni. Znači, mi smo preživjeli tursku naježdu i tursko ropstvo. A Evropa je pod najezdom, naročito pod uticajem, i finansija, Soroša, evo, juče u novinama kaže Soroš jedan od organizatora te imigracije, sa milijardama dolara. Americi je u interesu da dotuče Evropsku uniju. Ne može njoj da bude u interesu, ljudi, da naraste konglomerat od 600 miliona stanovnika, duplo veća od SAD-a, znači konkurentniji i jača u svakom pogledu sutra. Pa ne može, nego mora da je dotuče. Kako ćeš to dotući? Pa tako ćeš potpuno promeniti kulturni kod. Naravno da smo mi u opasnosti u tom slučaju. Zašto smo mi stradali? Mi smo stradali zbog krstaških ratova koje je zapadna Evropa vodila navodno u interesu spasa Hristovog groba, a u stvari radi pljačke Konstantinopolja i Vizantije. Kad je ojačalo Osmansko carstvo, osvojili Konstantinopolj, prvo su došli kod nas. Nisu došli prvo u Francusku i Nemačku, nego prvo kod nas. Pa su onda tek išli na Beč, pa se jedva odbranio zapad pod Bečom od Turaka. Ko je platio ceh? Pa mi smo platili ceh. Ko drugi? Platila bi cela Evropa da se nisu digli konačno da se brane. Sad imamo tiho osvajanje. Tako tiho da
Onaj ko govori slično meni, može da slovi kao budala, na primjer, za pola ovakvog skupa. Što to priča? Ma dajte, nemojte, molim vas, ajde, to su dobri ljudi. Evo vidite, sve momci u najboljim godinama, sposobni za oružje. I ne samo sposobni za oružje, nego obučeni. Ne obučeni, nego obučeni da rukuju oružje. Sad to neko zvizdaju pištaljko, možda se pojave naoružano na ulicama, to niko ne zna. Evropa je uspavana, Evropa je u procesu duboke dekadencije, dubokog propadanja, moralnog pre svega. Bez obzira na našu politiku mnogih ovih manjih zemalja, samo lud čovek može u tu Evropu da srlja. Jer kada mi sad stignemo tamo, ako uopšte stignemo, a Bog će valjda dati da ne stignemo nikad, to će biti spas za nas i to što su Hrvati, što nam podmeću noge, i Bugari i ostali, to je za nas ljudi dobro. Samo nećemo da im priznamo. Priznaćemo im za 50 godina. Odlično što ste radili to. Evo, jeste se usrećili vi, jeste brak. Hrvatska je spala ispod 3 miliona stanovnika. Kako je tako dobro, zašto beže iz zemlje? Kako je Evropa došla u to stanje? Kakve veze ima moralno stanje Evrope sa izjavom Mila i Momira? Ko ima perspektivu, Milo ili Momir? Nema to veze što Milo vlada 30 godina. To ne može da bude konkluzivan dokaz da on ima perspektivu ili da ta njegova politika ima perspektivu. Nema je. To se održava na silu, zapadnim novcem. Nije problem obezbediti koliko. Ako Crna Gora ima 550.000 stanovnika, ajde da kažem 250.000, 300.000 plata i penzije. To nije problem obezbediti. Naravno, sve te državice, uključujući našu, to je sve rentirano. Mi smo kolonije, svi smo kolonije. Druga je stvar što naši političari pričaju, mi smo suvereni, mi ne damo na sebe ni senka da padne, ovo ono, ne damo ni senka da padne, a govorio je da neće da pregovara dok Šiptari drže sankcije, a evo ga pregovara. Šta je dogovor Priština-Beograd, avionska veza? Autoput Niš-Priština. Šta će meni autoput Niš-Priština? Nama, Srbima, šta će autoput Niš-Priština? Pa ne treba nama, treba NATO pakt. Šta će nam autoput Beograd-Sarajevo? Jer su nam predsjednika kamenovali u Srebrenici. Oni se odužio dao 3,5 miliona evra. Pravi autoput do Sarajeva. Šta će meni autoput do Sarajeva? Ko od nas može da bude siguran da kao sam sa kolima srpske registracije može da ode u Sarajevo, u Baščaršiju, pojede ćevape, izađe i da se vrati bezbedno nazad? Niko. Pa što nas luđujete onda? I na kraju šta imamo? Pregovore se vode, ne znam, u Berlinu gdje i kaže Nemačka vodi glavnu reč. Znači, pristao je na pregovore samo zato što je Amerikanac izjavio treba Priština da digne sankcije, ali nije im naredio da digne. A može da naredi. Jer ovi ne bi to zaveri da nije njihovog zelenog svetla. Ali kaže, pošto su Srbi meki, popustit će oni, a vi nastavite dalje. A on kaže, ja neću da uvedem kontramere. Jučerašnji dnevnik Crne Gore, sraman, kaže, srpsko rukovodstvo je u mraku, u zabludi velikosrpskog nacionalizma, pa narušavaju integritet Crne Gore, a oni ne narušavaju integritet Srbije. Šta je ovo? I Ala i Vrana je protiv nas, pre ljudi. Da je jučerašnji brat, on je i na vlasti. Pa da, on. Pa i u Bosni je do jučerašnji brat. Alija Izetbegović je kršteno ime Ilija. Ima krštenicu. Njegov sin to čuva, 100% i dan danas. I to je do jučerašnji brat. Neće da budu Srbiji, šta hoće budu? Makedonci hoće budu sledbenici Aleksandra Makedonskog.
Sve da im se smeje. Šta će Crnogorci da budu ako nisu Srbi? Šta oni uopšte mogu da budu ako nisu Srbi? Uporedimo Srbiju i Englesku, pa ste. Engleska koja je jezgro mnogih naroda i oko nje, prosto Australija je njihov dominion i Kanada. Pa koje su to teritorije, koliko je to stanovnika? Niko neće da kaže, niko neće reći to nije engleski jezik, to je australijanski jezik ili mi nećemo s engleskom, imamo ništa. Mi smo slični Englezima jer smo jezgro okupljanja naroda u bivšoj SFRJ. Svi imaju nešto zajedničko s nama. To jezgro identiteta je zajedničko. Otuda potiče njihov problem. Oni bi rešili pitanje identiteta kad bi se pomirili s tim da su u jezgru Srbi. Ali pošto to neće, onda ulaze u patologije. Čekajte, šta je Hrvat? Vi jedino možete da kažete tačno, jednoglasno, Hrvat je katolik. Šta ste time rekli? Oponent vam kaže, pa i Poljak je katolik. Kakva je razlika između Poljaka i Hrvata? Oni ne znaju šta su. Ali to je njihov problem. Ali zato imamo tu patologiju. Koja je deo evropske patologije. Jer Evropa je došla dotle da odbacuje naciju, nacionalni identitet, kulturni identitet u ime neke univerzalnosti. Koje univerzalnosti? To je sa prosvetiteljstvom došlo. Racionalizam, nauka, to su univerzalne stvari, jel? Nauka ne može da se ograniči. Racionalnost i racionalizam ne mogu da se ograniče, prema tome svi smo mi građani jednog sveta i propisuje se smrt naciji i nacionalizmu 200 godina, a oni kao činioci u istoriji, evropskoj istoriji prisutni do dan danas. A te argumentacije su uvek bili i površne i naivne i glupe. Kada je izbio Prvi svetski rat, nemački socijaldemokrati su bili šokirani jer su verovali Karlu Marksu i jednoj njegovi rečenici koja glasi proletarijat nema domovinu. I kada su videli da nemački radnici idu na mobilizaciju i čuli da francuski radnik ide na mobilizaciju, oni su se porazboljevali. Pa kako je to moguće? Pazite, koji je to egocentrizam? Oni čitaju Marksa i misle da kroz njihovu glavu to isto saznaje i nemački radnik. Pa kako je to moguće? Sad su oni su braća, jer je Marks rekao da su braća, a pucat će sutra jedni na druge, ko što su pucali. A nacija je preživeo pojam, a znate zbog čega? I evo kako su oni argumentovali. Vidite moje odelo. Štof je engleski. Konac italijanski, sa dugmadima. Postava svila, sa istoka negde sa svila. Ja sam u stvari internacionalac, jer na meni ništa nije jednoobrazno nacionalno. Silna stvar. Ko što imate danas pametnjakoviće, pa kažu, jer vidite da nacionalizam više nema značaja zato što, evo u reprezentaciji Francuske ili Engleske, koliko ima stranaca. Jel? Pa kad pogledate francusku reprezentaciju, prvo nema ni jednog belca. Ali zaboravljaju samo jednu stvar. Svi ti crnci koji igraju u ekipi Francuske se izrašavaju kao Francuzi. I kako se ekipa zove? Pa Francuska, jel? Kako drugčije? Protiv koga smo igrali juče? Protiv Francuza. A nema ni jednog belca. Pa nema. Znači, pre 100 godina kolonizovani narodi su im radili u rudnicima, a sada, posle 100 godina, za njih rade u sportu. I ponose se time, što pa ja sam Francuz. Na kraju krajeva dobro sam mlačin i ostalo. Sve to učinak 200-godišnjeg razvoja, duhovnog razvoja Evrope u kardinalnom promašaju. Došlo je vreme da se to problematizuje i da se to otvoreno kaže. Zašto u kardinalnom promašaju? Zato što sa modernim dobom Evropa
stiče sve više istina, ali paralelno s tim u sve većoj meri gubi smisao. Evropa je školski slučaj koji pokazuje da su smisao i istina različite kategorije. Kako god istinu da imate, to nikakve veze nema sa pitanjem smisla. Jedan pametan Evropljanin je napisao pre 100 godina, u sred Prvog svetskog rata, kada bi sva naučna pitanja na svijetu bila rešena, pitanje smisla bi ostalo netaknuto. To je napisao u Rolu. Taj njegov dnevnik je objavljen kasnije na 70 stranica, čudesnih rečenica koje i dan danas su razlozi da se pišu debele knjige o tome. Zašto je to tako? Prosvetiteljstvo je donelo iluziju da će nauka, koja je tamo u 18. veku zaista imala velike uspehe, rešiti sva pitanja. Sve ćemo saznati, sve ćemo znati, sve ćemo osvetliti, zato se zove prosvetiteljstvo. Ljude ćemo prosvetliti i onda kontra toga, naravno, religija je postala izvor neznanja. Ona se rađa u neznanju i drži nas u neznanju. Kad se kaže neznanje, misli se na naučno znanje. Naravno da religija nije nauka. Takozvani prosvetitelji su religiju u stvari preveli na teren na kome ona mora da izgubi. A to je taj teren znanja. Jer u 18. i 19. veku, sve do kraja 19. veka, problem smisla, tako reći, ne postoji. A ovo se tiče direktno sudbine morala. Dakle, s jedne strane, Evropa je okrenula leđa smislu u ime istine, s druge strane, kritika crkve, rimokatoličke, počev od francuske revolucije na ovamo, jer rimokatolička crkva se u Francuskoj debelo zadužila još u vreme verskih ratova i vreme reformacije i zaista je teško poharano u vreme francuske revolucije. Onda će biti tek bolševička revolucija u Rusiji. Šta su revolucionari učinili u Francuskoj? Međutim, kako se razvijela ta nova učenost, došlo je do čudnog fenomena, bar nama danas, a to je sledeće. Ako je crkva koja je izgubila ugled i autoritet, je li bila akter zločina neviđenih? Pazite, rimokatolička crkva poslednju ženu u zapadnoj Evropi spaljuje polovinom 18. veka. Polovina 18. veka, pa to vam je, tu je već Gete, veliki pesnik, jedan od najvećih evropskih pesnika. A na nekih nekoliko stotina kilometara od njega spaljuju poslednju ženu. Na istoku nije bilo spaljivanja. Dakle, ako je crkva morala da strada, recimo da se složimo, pa eto, razumljivo i zato kažemo morala da strada, jer je imala negativan kredit jezivi, zašto je stradala religija? I na kraju krajeva zašto je stradao Bog? A ova pitanja su logična ako hoćemo da odgovorimo na osnovno pitanje zašto je u Evropi stradao moral. Kant kao veliki mislilac i filozof je veliki idealista bio po tome što je mislio da čovek može da izdrži kao moralno biće nezavisno od sankcije i kazne. Jer Kant nije rekao moraš da budeš moralan zato što postoji Bog koji će te kazniti ako ne budeš bio moralan.
On je rekao, Bog je nužna ideja koje se moramo držati, ali pitanje postoji li ili ne, to nije pitanje za nas. A dužan si da budeš moralan zato što si čovek. Kant je u stvari jedini filozof čojstva mimo naše kulture i Marka Miljanova. Moralnost je kod njega čojstvo. Čuvaj drugog od zla u sebi. Nema sumnje da takvih ljudi ima, koji su sposobni da budu moralni u čistoj, punoj autonomiji, znači bez ikakve transcendencije i spoljašnje instance, naročito bez pretnje kaznom. Ali setimo se mi Dostojevskog i najveće priče svih vremena napisane, a to je legenda o velikom inkvizitoru u Braći Karamazovi. Kada Torquemada drži zatvorenog Hrista i njemu drži govor i kaže: mnogo ti tražiš od ljudi. Mnogo tražiš. Mnogo je to veliki teret za ljudska pleća. To si mogao da budeš ti, to mogu da budu retki, ali da budu slobodni i autonomni. Onako kako si ti tražio. Ne može. Vidiš, zato smo mi tu crkva. Torquemada je inače bio proslavljeni inkvizitor koji je slao na lomaču u vreme inkvizicije jednim potpisom. Kao što je Hristo rekao, ja znam da si ti on, ali ću sutra da objavim narodu da si propalica i spalit ću te. Ali osnovna greška je što si čoveku svalio na pleća teret slobode koju ne može da nosi. Zato postojimo mi, crkva. Mi dajemo ljudima u masama hleb i sigurnost. To je anticipacija socijalizma. Socijalizam jeste davao hleb i sigurnost. Zato ćemo reći danas, u vreme Tita mogu se spavaš na Kalemegdanu, bez straha ćete neko opljačkati ili prebiti. Bilo je hleb. Imao se sigurnost. To se sve plaćalo odsustvom slobode, naravno. Sve ima svoju cenu. Danas imamo slobodu, ali nema više sigurnosti i nema sigurnosti hleba. Ni sigurnosti ove bezbednosne, ni sigurnosti hleba. Imamo slobodu u tom smislu što možemo u parku i na ulici da pričamo šta hoćemo. Što se medija tiče, to znamo svi kakva je priča, ima slobode, nema slobode. Kaže, tu je crkva da to obezbedi. A ti, što se tebe tiče, ti si suvišan. Ti nam nisi potreban, mi smo tu umesto tebe, jer mi ispravljamo tvoju grešku. Velika je to priča o kojoj su napisani i doktorati, i elaborati, i knjižurine i nije iscrpljena nikada. Ali šta ona svedoči? Ona svedoči s jedne strane da je zapadna crkva uvek gušila slobodu, uvek u ime, ideala. Evo, juče gledam ovaj film Jovanka Orleanka, vidio sam posljednje pola sata prikazano skandalozno kako su ti sveštenici tu devojku varali, lagali, šta su je i radili. Sve vreme se plašeći nje. Ali se treslo straha. Oni moraju da je spale, da bi mogli mirno spavaju. Kaže, tako je bilo 1000 godina. 1000 godina. Dobro. Što se može, ne vredi kukati protiv istorije. Taj negativan kredit je doprineo da se Evropa uruši, jer su kako što sam rekao, sa crkvom rušili i religiju i Boga. I kada Niče 1888. godine proglašava da je i Bog umro, nije Niče ubio Boga, nego je konstatovao da je Bog ubijen u srcima ljudi zapadne Evrope.
Ko nije gledao Kuma 3, savjetujem da ga odgleda, sad repriziraju filmove na svim kanalima, naći ćete ga naročito scenu kada Michael Corleone sedi u onom parkiću sa budućim novim papom, koji je još kardinal. I ono kada mu se ispoveda, jer je ubio brata rođena. A ovaj kardinal uzme oblutak šljunak iz fontane, slomi ga, pokaže i kaže, vidiš, pokaže da je u sredinu. Kamen je mokar, sredina je suva. Tako je vera, kaže, zahvatila ljude. Samo s polja. A nije ušla u duše ljudi. I zato je ovako kako jeste. Posto u vreme renesanse, a učeni smo u školi da slavimo period renesanse, nas učili da je to 14. i 15. vek, mada ono počinje mnogo ranije. Posto 14. i 15. vek. U okolini Rima ima mesta kojima nisu čuli za hrišćanstvo. Po istorijskim činjeničnim nalazu. To prosto da ne veruješ, jel? Kad ovaj kardinal kaže, pogledaj, kao što je jezgro suvo, tako su duše ljudi netaknute verom. To je zapad. Glavni učinak tog urušavanja, u kome učestvuju doktori nauka, profesori moderni univerziteti. To je bila moda jedno vreme udarati po crkvi, po religiji, veri, ismevati Boga i tako dalje. Naročito od pojave Charlesa Darwina, koji je mnogo nedužniji nego što mislimo, jer je čovjek napisao u svojoj knjizi, u predgovoru. Ovo je samo hipoteza. Ja ne tvrdim da je ovo istina. Mora tek da se proverava. Šta su uradili Englezi? Naravno, kao prvi Skotovi sveta, sve one dokaze koje smo mi videli u toku studija i školovanja, sve su isfalsifikovali. Danas se zna da su sve falsifikati. Jer je njihov. Pa morali su da izmisle. I šta onda imamo? Onda imamo u Srbiji da će diletanti profesore univerziteta da ismevaju, koji samo izraze sumnju. Pa ta sumnja osnovni princip nauke, tako su učeni, tako se i radi. Da li je Darwinova teorija istinita ili ne? Dakle, mi živimo u stvari pod ucenom. I moderna nauka koja je bila uzdanica progresa, koja je doprinela moralnom sunovratu zato što je otvorila vrata nihilizma. Znate šta je nihilizam? Nihilizam je odgovor ne na pitanje krajnjeg smisla bilo čega. Sveta, ljudskog života, kosmosa, šta god hoćete. Nihilizam kaže, umesto onoga što tradicija kaže da je smisao, stoji praznina i veliko ništa, ničeg nema. Život ljudski, on je samo na zemlji. Ne očekujte život posle smrti. Smrt je smrt. Mi smo samo materija koja se raspada i nestaje. Nema više sile, pogotovo smisao one. Evo, nauka dokazuje da je u stvari kosmos prazan. Mi u stvari živimo u praznini. Ozbiljno pitanje glasi, ko je u stanju sa time da se pomiri? Zaista da se pomiri. Dakle, to je pitanje smisla dovedeno do kraja. Jer odgovor glasi, nema nikakvog smisla. Kako onda može da se održi moral
ako uzmemo samo jednu od posljedica koja glasi ovako, nema nikog smisla. Nema života posle smrti. Pa zašto ja onda uopšte se trudim i žrtvujem za bilo šta? Zašto ja ne bih poradio tako, evo da sve vas u ovoj sali žrtvujem svojim željama. Pa da svi vi budete moji robovi dokle može. A da ja živim dok mogu na ovoj zemlji, zahvaljujući evo vašem radu i znoju, pa ako je besmisleno pomisliti na velika dela, što bi se ja uzdržavao od velikih nedela, ne bi li vas porobio? Vi kao svedoci zajedno ćete otići sa mnom. Ostaćemo svi u istoriji zapamćeni. Dobro, ja kao zlotvor, ali baš me briga. Umjesto srušenog Boga, ideologije vas postavljaju vladavinu čoveka. Odnosno, obogotvoruju čoveka. Pa imamo potpuni obrt koji je vidljiv kod Karla Marksa, a glasi ovako. Ranije se govorilo, Bog je stvorio čoveka. Sad je došlo vreme da se kaže, čovek je stvorio Boga. Pa pošto je čovek tvorac, on je Bog. A Bog je čovek. Šta je pokazao 20. vek nego to? S jedne strane, humanizam je obogotvorio čoveka i učio nas da govorimo ja volim čoveka. To ćete čuti na televiziji dan danas. Šta znači rečenica ja volim čoveka? Evo, ovde su čoveci, što bi rekli. I kad ja kažem ja volim čoveka, koga od vas ja to volim? Pa ne volim nikog od vas. Ja volim čoveka kao figuru, onu univerzalnu, pod koju spadamo svi. A zamislimo sada da smo svi uvrtali to u glavu i da se zanosimo onom idejom, čekaj, treba ovo sve, ostatak ovih ljudi savladati da bi ja zaista bio Bog otac njihov. Toga se 20. vek nagledao, jel tako, sa lokalnim satrapima. Mi smo u 20. veku imali smrtnike bogove. Na vlasti. I zato je 20. vek takav kakav je bio. Vek totalitarizma, mraka i užasa. Krvi, znoja i suza. U ime novih kvazi-religija. Šta je komunizam nego jedna kvazi-religija? Ovo je neoliberalizam. Pa to je kvazi-religija, samo što je Bog kapital. Klanjamo se kapitalu. Valja ga uvećati što više. Ne postavlja se pitanje smisla, čekaj, a čemu to? Šta će tebi 100 milijardi dolara kad nećeš to moći da odneseš u grad? Zašto si Bill Gates? Šta će ti 100 milijardi dolara? I zbog tih 100 milijardi dolara mora 10, 15, 50 miliona stanovnika negde da strada. Dakle, ako smo svedeni na obostranost i navodno ne verujemo ni u šta, jer samo držimo do znanja, pozitivnog znanja, jel ovaj telefon ovde na stolu jeste, nije? A pitanje smisla nam je za vratom, koje kad tad ćete pogoditi, pa bolje te pogodi na vreme. Šta onda imamo kao odgovor na osnovnu dilemu? Nije presudno za religiju da li donosi nova znanja ili ne, nego da li obezbeđuje smisao. A zašto? Zato što samo ona može da obezbedi smisao. A zašto može? Zato što izvire iz čovekove vere, odnosno potrebe za veru. Nauka to nikad ne može zameniti. Ako izvire iz potrebe za verom, neko bi od vas mogao da kaže, pa dobro, ali onda to znači da je to čisto subjektivna stvar. Ne mora da znači, ne sledi. Zato što zalazimo u period, u sferu nepoznatog, gde nauka nema šta da traži, niti je ikada išta tražila. A to je pitanje, što bi rekao Njegoš, ima li neka sila koja to oržestvuje nad cijelim svijetom ili nema? Da li ta sila
ima elemente pravde ili nema. Prve civilizacije, prve ideje koje su rađale nauku i filozofiju, vezane su bile za ideju pravde i govorilo se o prirodnoj pravdi. Prirodne sile bile su viđene kao instance prirodne pravde i božanske pravde. Onda kasnije u staroj Grčkoj postaje to priča o prirodnim pravima, prirodnom pravu. Prirodno pravo, kao sa pravdom zajedno, bila je norma u odnosu na veštačko pravo koje stvaraju ljudi. Koje je hendikep zato što nije savršeno jer je ljudsko. I zato je prirodno pravo bilo uvek uzor. Ali kosmos je vezivan uvek sa idejom pravde. Pa čak i ako kažete ne verujem u Boga, ne postoji Bog, ne možete da ošporite tu ideju neke sile koja kao sila pravde sve ravna. Kao što je razmena kosmički princip i ne može ništa da se dobije, a da se nešto ne da, tako i neravnoteža koju mi vidimo kao nepravdu, od jedne tačke postaje prirodno, kosmički neodrživa, ne samo istorijski i društveno. I odatle potiče ta neiskorenjiva vera. Dakle, to je vezano za ontologiju čoveka, a ne za ontologiju kamenja, zvezda i galaksija. Tako čovek osigurava mrežu smisla, kao što pauk pete svoju mrežu, na osnovu koje živi u stvari, jel? Pauk bez mreže nije pauk. I tako i čovek mora da ima tu mrežu smisla koja će integrisati sve što vidi, sve što čuje, sve što zna. To je razbijeno. I zato imamo tu vladavinu materijalizma, hedonizma, ateizma i u svemu tome đuture je onda žrtvovanje postalo besmisleno. I ne samo besmisleno, nego predmet poruge. Zašto? Pa ako je kultura hedonistička, što možete da vidite svaki dan u reklamama na televiziji, slušaj svoje instinkte, uživaj, zabava, nema kraja, ona traje. Sve to čisti hedonizam, dakle, usmereno na uživanje pojedinca, da nas čak uče kad jedemo smoki da uživamo. Kako mogu da uživam, jedan smo nisam smoki. Ali uživaj, to je naređenje, čovječe. Onda bilo kakvo žrtvovanje nema smisla. Počevši od žrtvovanja roditelja za dete, znate ono kad se mama i tata razvode, pa kad mama pogreši, pa deci kaže, kad na primjer pitaju, što se nisi razvela od te bitange kad govoriš da je bitanga celo vijek? Pa deco zbog vas. A zašto zbog nas? Jer smo mi to tražili. Opstali bi mi da si ti ostavila njega. Pa ja sam se žrtvovao. Pa pusti ti to. Pa da govorimo sad i o ovom najvišim stepenim žrtvovanja. Istovremeno, pa ste u epohi koja više žrtvovanje ne trpi kao kategoriju. Žrtvovanje pojedinca. Žrtvuju se čitavi kolektivi i narod. Bez miga, bez zastoja. Ako treba. Jesu gorali požari u Amazoniji do pre 3 meseca. Šta je sa plemenima koja tamo žive? Niko se o tome ne pita. Više o tome niko ne priča. Koliko njih stradalo u tim požari? Ma šta, pustite. Čovjek je postao cigla za bacanje. I za izgradnju. S jedne strane za bacanje, s druge strane za izgradnju. A imamo licemerje, čovjek je najveće bogatstvo i blago. Čije bogatstvo?
Kakvo je to čovek bogatstvo u jednoj afričkoj zemlji koja, recimo, trpi glad? Da ne ulazimo sad u uzroke zbog čega. Kad se na najbogatijem kontinentu na svetu 100 miliona ljudi gladno. Kako je sad to bogatstvo? Pa istovremeno imamo genijalce pune para koji planiraju da pobiju 6 milijardi ljudi na zemlji, da ostane 1 milijarda. Nauka, naročito humanističke i društvene nauke, u tom moralnom sunovratu su postale robinje, i time završavam, postali su robinje krupnog kapitala tih velikih koncerna, naročito ovih instanci koji dele stipendije, zbog čega su naši momci i devojke srećni kad dobiju stipendiju da odu u Ameriku, a to su stipendije takve da za njih važi ono pravilo magarac u Rim, magarac iz Rima. Što će reći, niko ni ne očekuje da ti tamo nešto učiš, nego da te pripreme, kao što su moju generaciju pripremili, koji su danas u okviru nevladinih organizacija direktne ispostave i agenture Amerike u Srbiji i svim istočnoevropskim zemljama. Dakle, nauka ne samo da je pod kontrolom, nego radi ono za što je plaćena, a plaćena je da laže, ili da radi, da se blago izrazimo, najsumnjivije stvari, čije posledice se tek pokazati. Kao što se i priča, i što evo naši stručnjaci govore, ne može da se isključi hipoteza da ovaj virus u Kini nije laboratorijski proizveden i ubačen. Kažu, to je uradila Amerika da bi, pošto su svesni da ne mogu protiv Kine da ratuju klasičnim oružjem. Smislili su virus od koga treba da oboli, recimo, 50 do 100 miliona Kineza, što će ekonomski da se osjeti na slabljenju kineske privrede. Da je zato smišljen. Kažu, to kao hipoteza ne može da se zanemari, kao i onaj ptičji grip pre nekoliko godina. Eto gde je nauka. U đavoljim rukama. A što se tiče ovih geopolitičkih zbivanja, više nema nikakve razlike između CNN-a i onoga što pričaju profesori na najjačim zapadnim univerzitetima. I danas čovek od časti i morala, ako je u nauci, može samo da je napusti. Vidljiva propast, moralna propast nauke je počela s atomskom bombom. Oni su je prvo isprobali u pustinji Nevade, pa nedelju dana kasnije udarili Japan. Kada su videli njeno dejstvo, to niko nije mogao sanja kako ona dejstvuje. Onda je Robert Oppenheimer, najpoznatiji fizičar koji je vodio ekipu koja je bombu proizvela, Nemac, rekao: Now we have seen the sin. Sada smo videli greh. Počinili smo greh. I on se razboleo od toga. A još, pa još nije bilo pogibije ljudi, ono, Hirošima i ono čuda. 60.000 ljudi za pola minute je zbrisano sa lica zemlje. 69.000 ljudi u najtežim ranama. Ceo grad je ravan, sad vidjeli ste verovatno svi one snimke. Nema ničega, predstavljamo se u tragovi ulici. Zašto je bačena bomba na Hirošimu? Ne zbog Japana, da bi kapitulirao. Zbog Rusije. Stalin je to znao. Odmah je pozvao ovu svoju ekipu. Magarci jedni, ste videli šta su nam učinili? A ste rečenice, ste videli šta su nama učinili? Hoćete da nas spale ko kokošku? Koliko vremena treba da naši ljudi naprave atomsku bombu? Molotov je rekao 3 godine. Kaže, ajde za 3 godine da vas vidim. Inače ću sve da vas postreljam. I napravili su je za 3 godine. 49. godine su palili svoju, Amerikanci su bili u čudu. E tada je počeo taj greh i saznanje da nauka nije nikakva lepa stvar. Kao i nož u ostalom. Nož je u rukama hirurga dobra stvar, a u rukama kriminalca u haustoru zla stvar, jel? Tako i sa svima u životu. Kažu, Nobel kad je smislio dinamit,
svedoci, njegovi prijatelji, ostali, ostavili zapis, kaže, njemu nije padalo na pamet. Jer to može se upotrebi u radne svrhe, nego za izgradnju. On je bio inženjer mostova, zgrada, tunela. I kada je video i čuo da se upotrebljava u vojne svrhe, čovjek se šokirao. Dakle, naučnici su bili naivci, ko mala deca. Danas nemaju pravo na to. U ovom opštem sunovratu. Kada ne znate, vi više ne znate kome služite. Pa vi ste pre 100 godina mogli da kažete ja služim čovečanstvu, kao Tesla, na primjer, da kažete. Ili Pasteur, Louis Pasteur, koji prvo sebi dao protiv besnila onaj lek, pa onda ljudima dao. Ali vi to danas ne možete da kažete. Kome vi u stvari služite? Kaže, služim čovečanstvu, a ono neki hoštapar vas je finansirao i shvatite da ste učestvovali u kreiranju nekog užasa. U tome je problem našeg vremena. A nema instance, pazite, nema instance. Zato smo mi u vremenu proizvoljnosti i praznine. Nema instance koja obavezuje i koja nas sputava u toj razobručenoj slobodi. I zato je moral u nepovratnoj krizi. I završavamo ovim. Kada je Jean-Jacques Rousseau došao na studije u akademiji u Dijonu, uleteo je u konkurs na kome je učestvovao, pismeni rad se radio na temu da li materijalni progres podrazumeva i moralni progres. Jedino on je napisao ne. Naprotiv, materijalni i tehnički progres bit će praćen moralnom krizom i moralnom propašću. To je bilo 1756. godine. Ta njegova izjava je danas na ulazu u akademiju u Dijonu. Uklesana. Je li ovo nesumnjivo tehničko dostignuće? Jeste. A šta imamo na moralnoj strani ovog istog sveta koji je ovo porodio? Ne treba nikom ništa da priča, sve nam je jasno. Ono što je bilo za moralno zgražavanje samo pre 10 godina, danas je moralna norma. I više neću da vas zadržavam, hvala vam na pažnji. Izvolite, sad ostavljamo prostor za pitanje. Profesori mogu i do pitanja više postaviti. Da li zapravo pojava nihilizma zapravo označava, to je zapravo završetak ono što je u renesansi započeo? Pa da, može se reći, kad sam pomenuo da je najznačajniji potres zapadne Evrope velika kuga i masovna smrt, može se reći da je to u stvari bio najsnažniji impuls razvoju evropskog humanizma. Zašto? Kada se ljudi masovno počeli da shvataju da nema ni otkuda pomoći, a najdraži umiru, počeli su da se okreću od neba ka zemlji. U literaturi to slovi kao napuštanje monumentalnosti koju reprezentuje izgradnja velikih katedrala i okret minijaturi u vidu onih malih slika na zapadu koje liče na naše ikone. Druga stvar, okret ka čoveku. Okret ka telu. Od duha ka telu. Tada se začinju i prve ideje na zapadu o higijeni. Srednjovekovni pojam tela je kardinalno drugčiji od našeg. Ne govorimo 19. vekovnog drugčiji. A telo nije bilo viđeno kao danas. Telo je bilo viđeno kao privremeno stanište duše. Zato je bilo u fizičkom pogledu zanemareno.
Ne samo kažemo, bili su siromašni, pa se zato nisu kupali. Kupali se jedino kad upadnu u reku ili kad padne kiša, pa ih zatekne na vodu. Ne, nego je telo bilo zanemareno s polja, ono je bilo značajno u pogledu unutrašnjosti kao stanište duše, a to je bilo privremeno. To telo ćemo i onako napustiti kada duša ode po zaslužu raj ili pakao. Tako da ne treba pomišljati da je to povezano s siromaštvom i niskim standardom, jer ni aristokratija se nije kupala. Prvi parfemi dolaze u Francuskoj u 18. veku, to je vreme Luja, kralja sunca, to je znači Luj XIV. Znate šta je aristokratija govorila kada je osjetila prve parfeme i kad su se poprskali prvi put? Odlično, tek sada nećemo morati da se kupamo. To je neshvatljivo, pa oni su lepi u filmovi. Znate, pa one perike, pa ona garderoba, pa kažemo oni su bili takvi, ma nisu uopšte bili takvi. Tačno, nosili su perike, one štikle i ono sve, ali oni su bili, pa kažu da je Harry Hosim smrdeo na 10 metara. A niko nije smeo da mu kaže. Smeo je dvorska luda je smela. Niko nije smeo. Ona izreka gde car ide peške nije tačno, znate zbog čega? Car nije išao nikom. Ima jedan dobar film u tom pogledu, taj Luj XIV, kralj sunce, francuski najveći kralj koji je na vlast došao sa 9 godina. Znači, sad mu demonstriraju rad novih topova i tamo stavljali kočiju na 500 metara i razbijaju topovima, a on klinac pita, ima li tamo ljudi? Kaže, pa nema se. Vaše veličanstvo, nema ljudi, kako da ginu? On kaže, pa onda nije ništa. Stavite tamo nekoliko ljudi da izginu, pa će biti zanimljiviji. Tom kralju, i ne samo njemu, svim evropskim kraljima, donose stolicu sa rupom na sredini. Moram sad tako se izrazim, izmenjavam se, ali ovo je sad prelaz u standarde tog vremena. Dakle, evo, zamislite da sam, ja, Luj XIV. I sad, što kaže naš narod, priprlo mi, ja samo ovako znak i dolazi stolica, ovde ovom sklanjaju, zavesa, postoji sa sve 4 strane, ja sednem, razgovaramo mi i dalje. Razgovaramo mi i dalje, samo vi čujete kako ja stenjem i tako dalje, sve ostalo što to ide, obavim posao, stolica odlazi, ja sedim. Ništa strašno. Kako car da ide peške? Pa ne može car da ustane da ode tamo do onog prozora, tamo posla. Dakle, renesansa sprovodi taj okret ka telu, briga za telo. To znači, po uzoru na antiku, počinje da se brine o spoljašnosti tela. Zato atletika postaje popularna, telesne vežbe i ono u zdravom telu, zdrav duh. Dakle, moramo da razvijemo telo da bi i duh bio zdrav, da bismo bili što zdraviji. I ta orijentacija na ovozemnu stvarnost je karakteristika renesanse koja će vremenom doprineti onda i tom zalasku u materializam, racionalizam. Postoji samo ono što vidimo, što možemo da opipamo, što možemo da iskoristimo. Naravno, humanizam renesanse daleko od toga da je protiv vere, daleko od toga. Zaštitnik svih italijanskih humanista bio je Sveti Avgustin. Tek u 19. veku se javlja taj antireligiozni ateistički humanizam. Zašto? Kao zamena za posrnulog Boga koji uzdiže čoveka. U 15. veku je napisan tekst koji slavi Boga kao čoveka. Taj tekst je skupljao prašinu preko 250 godina i setili su da se tek u 19. veku, kad je trebalo popuniti prazno mesto Boga, pa kažu, čovek je bezgranično biće sposobno da bude sve. Ili Bog, ili čovek, ili životinja.
uvek ostavimo pitanje, a dobro, ko je taj čovjek? Ja, ko je? To je sasvim drugi humanizam od onog italijanskog, koji se u stvari bio je pedagogija, zasnovana na antičkim spisima, poeziji i prozi, i toj etici tela, sportiste, koji ne može da bude duhovno zdrav ako nije fizički zdrav i razvijen. I to je taj ideal vrlog muža, vir virtutisa, koji je u pedagogiji, u toku školovanja, forsiran i momcima stalno stavljan pred oči, jer tada devojke nisi išla u školu, da moraš da budeš takav. Što je onda vodilo kasnije? Moraš da budeš čist, garderoba mora da je čista, ne smeš da zaudaraš mnogo daleko, moraš da znaš poeziju, da recituješ, pogotovo ako se udvaraš devojkama, ne bi bilo loše da pročitaš nešto od antičke književnosti, da pokažeš da si obrazovan čovek i da znaš starogrčki, latinski već znaš, jel, zato što si Italijan. Ali taj uzor iz Italije se onda kasnijih vekova seli na sever i na istok Evrope. Tako da, pored hrišćanstva, svima nam je zajednička ta humanistička potka obrazovanja. A taj humanizam sa čovekom u centru bio je viđen kao zaštita od nihilizma. I zato nihilizam nije bio viđen kao opasnost i Niče je bio maltene smešna figura kad je to objavio. Kaže, pa nije problem. Pa, dobro, u redu, ne mora Boga ni da bude, evo imamo čoveka. Dakle, ljudi mogu sve. Da bi se pokazalo da ne mogu baš sve. Ne mogu da upravljaju istorijom, jer u 20. veku su nas uveravali da vladaju istorijama i ispostavili se kao da su bili na leđima bika koji ih je izbacio, pa umjesto društva sreće na istoku Evrope dobili smo u stvari današnje zapadne kolonije. Što niko nije hteo. Ne možemo reći da je neko od komunističkih satrapa to hteo i da, evo ja radim tako da bi vaši potomci bili robovi za 100 godina. Niko to nije hteo. To samo svedoči da se istorijom ne može upravljati po želji. Da je društvo mnogo složenije nego što mislimo. Još pitanja? Ja imam pitanje, htio sam da vas pitam, pošto je veliki broj izbjeglica otišao u Nemačku. I to su talibani, džihadisti i ISIL. I sada plan Angele Merkel jeste, pošto je ona čovek Soroša, a i demokrata američkih i ovih ovde, i ima nameru da sve to prebaci u Srbiju. 800.000. A pošto srpske granice veoma krhke, a Hrvatska i Mađarska su zatvorene, moje pitanje, šta će biti sa Srbijom ako sve to 800.000 uđe ovde? Na sela praznih vremena. Evo šta će biti. Kad su prelazili preko Srbije, verovatno na intervenciju Zapada, naši su njima nudili azil kada oni to nisu tražili. O tome nije bilo govora, međutim u jednom dnevniku kamera je uhvatila taj list za azil na stolu, gde ih evidentiraju i taj list je mogao lepo da se vidi kakav je i šta sadrži. Onaj ko je popunio taj list za azil, iako je otišao u Nemačku, Nemačka sutra legitimno traži da Srbija mora da ga primi nazad. Koliko je tih papira popunjeno, ne zna se. Ali ne može da se odbrani u slučaju svih koji su to popunili. Dakle, zašto je naša država njima nudila azil, kad oni to nisu tražili? Na pritisak sa Zapada sigurno. Mi možemo, ja se plašim, ja se bojim. Ja kažem da sam 30 godina mlađi, možda bi ja bežao iz ove zemlje, jer ne znamo da li će biti njih 50.000 sutra, 100.000 ili 150.000. Nemačka će se njih osloboditi. Srbija će biti jedan od kontejnera gde će da ih trpaju. A na osnovu ovih papira. A da ne govorimo i mimo toga. Jer kao što vidimo,
ova naša vlast aktualna, kao i Slobina, ponaša se isto. Prvo se suprotstavlja, a onda popusti. I mi ne možemo da budemo sigurni u kojoj meri i u kom pogledu će vlast nas uopšte da zaštiti. Kada juče kaže srpsko stanovništvo prešlo 65 godina u proseku, 50 i nešto hiljada mladih ljudi je prošle godine otišlo iz Srbije. To znači da te napušta budućnost. I pričaju bajke kako će da vrate momke i devojke, ali zato nije bajka što dovode arapske momke. Kaže, čekajte ljudi, jedno je humanizam i briga za čoveka. A da li vi shvatate šta se događa? Znate, i sad oni više brinu o Arapima koji gledaju i smrzavaju se, a svaki dan na televiziji gledamo naše porodice koje nemaju od čega da žive. I onda u dnevniku hvale dobrotvore koji su, eto, napravili im kući ili ovo ono. Pa čekaj, gde je tu država? Pa o kome prvo treba da brineš? I ko je glavni tu? Glavni nije glavna država, nego Sorosevske nevladine organizacije. A juče u novinama priznanje Soroša jeste, ja dovlačim imigrante u Evropu. On ne može da spava što oni u Siriji jadni pate i u ostalim arapskim zemljama. Čekaj, pa zašto oni odlaze iz svojih zemalja? Šta se mene tiče to? Jedinu pravilnu politiku vodi Mađarska. Ovi naši prikazuju pa kažu, uspela akcija, ne znam, 100 imigranata nije uspelo da pređe u Mađarsku, nije dala mađarska policija, pa ostali su kod nas. Čekaj, ostali su kod nas. A mi se hvalimo što ih zbrinjavamo. Sutra će im praviti stambene zgrade i stanove. Pa a ti isti ljudi vide kakva je Srbija i neće ovdje da ostane, ja hoću da idem u Nemačku, Skandinaviju, ja hoću lepo da živim. To je sad posebno pitanje, na osnovu čega ti kao stranac hoćeš lepo da živiš u Skandinaviji koji si ušao pre 2 sata? Čime si ti to zaslužio? Kao što je i pitanje, ko je stvorio srpsku državu? Ne možemo ljudi da budemo jednaki, zna se ko je srpsku državu stvorio, evo ih. I sad je Srbija svačija država, pa zato je ko krpenjač. Može Putin da da izjavu, ali ne može Vučić. Kad je Putin rekao, manjine Rusiji nisu potrebne. Mi smo potrebni vama. A vi ste potrebni, mi smo potrebni vama, manjinama. Ali vi kao manjine Rusiji niste potrebni. Pa sad vidi. A mi imamo učili nas komunisti i ostalo, svi smo mi jednaki. Pa onda da mi Crnogorac u sred Srbije kaže, a ponašaju se prema nama kao prema građanima drugog reda. A slušamo 20 godina šta se radi sa Srbijom u Crnoj Gori. Građani drugog reda. Ovde direktorišu i napravili karijere, a nisu u stanju da izađu ispred Moskve na pola sata protesta protiv Mila. Hladno je bilo. Milo, hladno je bilo. Terazijski Crnogorci. I onda kada ih on zeze kao terazijske Crnogorce, da izvinete, kaže, pa ima razloga. Karijeru napravi u Beogradu. Ja sam se posvađao s jednim kolegom pre neki dan. Celog života je u Beogradu. I uzeo da mi zelenaši. Bolestan je. Srbija mu plaća lekove. Godišnje 1.000.000 dinara. Srbija mu plaća. Preko socijalno dobija lek. Ljuje po Srbiji. Preko toga što ne odeš dole kod Mila, da ti on obezbedi lekove. Nije zadovoljena Srbija. Došlo je vreme kad mora otvoreno gore ljudi se govori. Nema nikakvog razloga za mi se stalno povlačimo. I umjesto da to povlačenje bude dočekano dobrim, oni pred kojima se povlače su sve gori. Posto onaj Milanović koji je došao sad u vlast u Hrvatskoj, posto zemlja mu se raspala. Nemaju ništa. Zato moraju da govore protiv Srba u predizbornoj kampanji, nema šta da kaže ljudima. Spala zemlja ispod 3 miliona. I on kaže, Srbija nije nikakva država. Govori o sebi, Hrvatska nije nikakva država. Onakvog oblika sa 3 miliona stanovnika to ne može da bude država. Ali Srbija nije nikakva država. Jer nema ništa.
On ne može da kaže standard je veći, vidite to što smo ušli u Evropsku uniju, dobro je zato i zato, koliko su već godina uz. Kogod uđe od malih država u Evropsku uniju, stradao je. Stradaće, hvala Bogu, mi nećemo stradati jer se nadam da nas neće primiti. A znate zašto neće? Koliko god mi govorili da religija nema značaja u Evropi, ostao je geopolitički značaj. A to znači katoličke teritorije, protestantske, pravoslavne. Šta treba još oteti, šta treba uzeti? Nećete kao pravoslavna zemlja. I zato je ovaj udar u Crnoj Gori sinhronizovan, odnosno vođen s polja, zato ovi naši ćut, jer onaj ko je podstakao Mila da napiše ovaj zakon, ućutkuje našu vlast. I zato imamo ovu tišinu i nema države Srbije nigde, pa onda sve spadne na individualne izjave, da bi evo sad oni mogli da lupaju po Ivici Dačiću onako kao boksersku vreću, jer nema akcije države Srbije. Onda ovako pričati, a divno je što je narod izašao. Jeste narod izašao, ali politički režimi se ne ruše šetnjama, a za Crnu Goru je jedini spas rušenje Milovog režima. Drugog spasa nema. Ovo je u rangu meteorološkog izveštaja. Pa zato, Sedite još malo, da još pitanja neko ide. Da li želiš neko nešto pita, profesor? Može samo kratak komentar, da li uopšte, pošto ste na početku najavili, ukazali zapravo taj problem priliva emigranata kao jedan vid rušenja Evrope. Da li je moguće da se Evropa odbrani to? Mislim, u globalu gledajući. moguće ako se trgne. Ako se trgne, a teško će da se trgne zato što preovladavaju snage koje su i do toga i dovele, do ove kritične situacije, po kojoj vi ne možete da se izvestite u jednoj Nemačkoj zato što je tamo cenzurisana štampa što se toga tiče i mediji. I imamo apsurd, pa ste koji? Zato što ne može Evropa da se trgne, jer bi to bilo shvaćeno kao pomeranje ka desnici, nasuprot levici, socijaldemokratskoj, koja je u stvari neoliberalna. Zato imamo u Nemačkoj jačanje nacizma i ponavljanje istorije kao pred Drugi svjetski rat. Merkelova će otići zbog toga što je uradila, ali to neće biti u prvi mah, Bog zna kakav učinak, međutim, neće moći da se zaustavi jačanje nacizma koje je evidentirano u Bundeswehru, među oficirima, vojnicima, i već u vrlo određenim krajevima Nemačke. Pa kao što su se čudili 1934. otkuda Hitler, pravili se ludi, znate, i onaj pijanica Churchill i ostali se pravili ludi otkud Hitler i nacisti, a doveli su u Nemačku do situacije da su Francuzi dovodili crnce iz francuske Gvajane, svoje kolonije, koje su u Rurskoj oblasti kupovali Nemice za par najlon čarapa u onoj ekonomskoj krizi čuvenoj. I onda kažu, otkud desnica? Otkud ultradesnica? Kada ne dozvoljavaš normalnu desnicu, kao legitimnu političku, dobit ćeš ultradesnicu. Jer ovi procesi se nastavljaju. I neko se setio da zavodi suludu pedagogiju, pazite. Da vam imigrant kao gost u kući radi šta hoće, a vi ne samo da se ne bunite, nego da mi hvala. Samo nastavu, Grazor, tako treba. Ja ne mogu, ali evo ti možeš. Ozbiljni su procesi na delu. Dakle, kao i ovde kod nas, što stalno dižu glavu ako protiv nacionalizma, protiv desnice, ovo ono, zauzvrat će svi dobiti ultradesnicu.
Pa će vidjeti svog ultradesnice, ultralevice, to mu dođe isto. Zašto? Jer je zaključak konclogor. Što su odavno rekli. Da li taj konclogor radi na peć ili je bez peći, kao onaj ruski u Gulagu? Jer si u peći na minus 70 stepeni. U prirodi si u peći. To peče, to nije više hladnoća. To nema veze. To nema veze. To su dva patološka procesa proistekla iz Prvog svjetskog rata. Komunizam kao leva patologija i nacizam kao desna patologija. Socijaldemokratija koja je uvijek bila političko kurvanje. I tu su marksisti bili u pravu. Socijaldemokratija je danas stvar na strani neoliberala. A i dalje se zovu socijaldemokrati, oni su kao neka levica. Koliko su odgovorni, vidi se. Uvek je drugi kriv za prvog ili prvi za drugog. Ne može drugi da postoji bez mene i ja ne mogu postojim bez njega. Liberalizam kao takav proizvodi patološku želju za ujednačavanjem, postizanjem jednakosti i za obnovom zajednice koju razbija. Komunizam proizvodi želju za obnovom zajednice koju razbija i za slobodom, jer ne dozvoljava slobodu. Nacizam traži oslobođenje svih sem privilegovane nacije, kao što je bila Nemačka, i elementarne slobode. Gde su zajedničke tačke? Nacizam i komunizam su protiv slobode čoveka. Jel rade konclogorom rade? Jesu provaljivali noću ljudima u stanovi i odvodili? Jesu. Pa šta se onda ljutite kao vrag? Kad kažeš, pa to je slično, to je isto. Nije identično u svakom pogledu. Ali je po mnogim tačkama identično. I šta sad? Hoćemo li da vidimo novog Hitlera u Evropi? Pa to je sasvim moguće. Sasvim moguće. Zašto? Zato što se ne dozvoljava legitimnost normalne desnice i nacionalizma koji je elementarno osjećanje čoveka i na optužbe za nacionalizam treba podsmehom odgovarati. To ne treba uzimati za ozbiljno. Znate, kad jedan Čanak ili ne znam koji govori protiv srpskog nacionalizma, nikad protiv nekog drugog. Samo srpski nacionalizam je problem. Nacionalizam nije, razumiješ, što je ljubav prema... Pa elementarna ljubav, kad kažem ja sam srpski nacionalista, to znači da svoju zemlju i svoj narod stavljam na prvo mesto, a onda svi ostalo. Naravno, svi tako radi. Pazite, danas intervju Vedrane Rudan, čuvene, koja kaže pametnu stvar, pusti ona je folirantkinja teška, kaže Tesla, Ruđer Bošković i Ivo Andrić nisu ni Srbi ni Hrvati. Oni pripadaju celom svetu. Blago tebi. Pa naravno pripadaju celom svetu. Ali mora da se zna da li su Srbi ili Hrvati. Ajde kaži to jednom Francuzu, vi šta će da ti uradi? Izbacit će ti iz kafane. Da kažeš Volter, nije Francuz. On pripada celom svetu. Izbacit će te napred. Zato što je Francuz nije ko Srbin posrnuo u pogledu samouverenosti, nego kaže, molim, kad ja njima u Parizu kažem, ljudi, ja ovde umre od gladi. Uđemo u kafanu, svi jelovnici su na francuskom, a francuski ne znam. Zašto nije jelovnik u Parizu, na engleskom? I na engleskom. A u Beogradu jeste. Znate što mi kaže? Nije u Londonu, nije na francuskom. Nek nauči, kaže taj Englez, francuski, pa nek dođe kod nas. Pa rekao, sad ja stradavam zbog Engleza. Pa kaže, šta se može? Dakle, to je to. Stamen čovek koji drži do sebe svoje tradicije, svoje porodice, svoje familije, svog naroda, mora da bude nacionalista. Ali, to ne znači sada da on mrzi bilo koga. Ne. On kao zdravo čovjek će reći, ja poštujem sve druge, ako oni mene poštuju. Ako me ne poštuju, ja njih. Nema ljubavi, kakva ljubav, bre? Za ljubav su tu mama i tata, muž, žena, deca. U politici, u javnom životu, samo poštovanje. Jer nas ne poštuju. Nećemo da razgovaramo. Tačka.
A ne da se opravdamo, pa ne, znate, pa nisam ja, šta nisam, jesam, brat. Velikosrpski nacionalizam problem na Balkanu 100 godina, ničiji drugi. A koliko vidimo, svi ostali prave velike države, velika Albanija, velika Hrvatska, sve veliko, samo da Srbija bude što manje. I ovi iz Crne Gore sad kao, a, to je velikosrpska politika, ovo ono, čekaj bre, čija je to imovina dole? Čija je imovina? Ko je gradio te crkve? Koji ovi? Na Kosovu, naravno će da otmu manastir. Oni pričaju po Evropi, je to njihovo. A ne mogu da pokažu ni jedan koji, ajde šiptari, koji ste vi manastir izgradili? Pokažite ga prstom. Ali mi nismo u stanju ljudi da se odbranimo. Mi smo bolesni jer nemamo nacionalizam u temelju države. Nacionalizam je odbranbeni sistem svake države. To je kao imunosistem u organizmu. Nemaš imunosistem, razboleš se od svake bolesti. Zato kod nas može da laprda kako hoće, a to je isto da priča u nekoj drugoj državi, čak i susednoj. Ali bi bio na slobodi 24 sata. Zamislite da u Hrvatskoj neko govori protiv hrvatskog nacionalizma onako kako druga Srbija govori protiv srpskog. One ne bi postojali nedelje dana. A zašto? Zato što Hrvati jedino to imaju. Hrvatski nacionalizam, koji se definiše antisrpskim stavom. Tako reći Ličević. Znate, kad oni oblače deca od 12-13 godina ustaške uniforme, koji pozdravljaju i krešte zajedno sa odraslima antisrpske parole, a da pitaš njihove roditelje šta ta deca znaju, čak i od 90. godina, ne zna ništa. Šta više ispriti? Ali treba ih prepustiti njihovoj muci, to je njihova muka. Ne treba im deliti lekcije i sada brinuti o njima, braćo, poslušajte nas, niste na domog putu. Ne, nego, kao što i komšija odrastao, ti vidiš da on radi loše, pusti ga. Još može da te napadne ako mu daješ neki savjet. Pusti. Svako, dakle, svoj život neka živi kako zna i ume. Osnovni stav prema svima on čelu, odnos poštovanja, ali u meri koliko se uzbraća. To je sve. Bravo. Ovo je svakako jedna neiscrpna tema. Mi ćemo nastaviti u jednom od naših sljedećih predavanja. Hvala našem uvaženom gostu, profesoru Ivanu. Peti sad, a? Благодарим ти, Христе Боже наш, što si nas nasitio tvojim zemaljskim dobrima, ne liši nas ni Bog nebesnog carstva, nego kao što si među učenike svoje duše uspostavio, dajući mir, tako da uđe među nas i spasi nas. Slava Otcu i Sinu, Svetome Duhu, sad uvijek i u veku veku. Amin. Gospod pomoži, Gospod pomoži, Gospod pomoži, Oče, blagoslovi. S nami Bog svojom blagodaću čovjekoljublje koji nas miluje, kad mi spasao. Svega dan i prisno i u vijek i vijekov. Amin.